ako je drug čovjek koji se poštuje i prijatelj onaj prema kome negujemo najiskrenija i ljudska osjećanja, onda mi dozvolite da vas pozdravim sa drugarice i drugovi, dragi prijatelji, dame i gospodo, dobar vam dan i dobrodošli na tribinu mreže intelektualaca, umetnika i društvenih pokreta za obranu čovječanstva Ogranak u Srbiji. Naša današnja tribina, tribina mreže, posvećena je slobodi. Sloboda od Bolivara do Kastra. Pre samog prelaska na temu i razgovor o ovoj temi, želimo kazati da je Mreža za obranu čovečanstva Ogranak u Srbiji mlada organizacija, društvena organizacija koja je nastala ove godine i to neslučajno 7. jula, dana ustanka, dana borca, dana ustanka u Srbiji, a protiv fašizma i protiv okupacije. Mreža za obranu čovečanstva želi da baštini sve slobodoljubivo, sve napredno i predstavlja samo jedan ogranak od 58 udruženja koje danas deluje u svetu. Današnja tribina podređena je slobodi, slobodi za čoveka, slobodi za naroda, slobodi za ljude, a sloboda nije limitirana ni geografski, niti nacionalno, naprotiv, reč je o jednoj univerzalnoj vrednosti. Sagovornici za naš današnji rad i naš razgovor danas imam čast i zadovoljstvo, ali i uzbuđenje da predstavim profesorku, doktorku Ljiljanu Bogojevu Sedlar. Zatim istaknutog diplomatu, ali drugaricu i drugaricu svojih drugova, neobičnu profesor i doktor Dijana Dajer, ambasador Bolivarske republike Venezuele u Beogradu. Naš sagovornik večeras je i doktor Aleksandar Lukić, naš takođe sagovornik, neobičan entuzijasta, kulturolog i reditelj, Ljubiša Ristić. Ja vam se zahvaljujem za učešće u večerašnjem radu, a posebno se zahvaljujem našim, da kažem, gostima koji će vam se obratiti. Reč ima profesorka, doktor Ljiljana Bogojeva. Izvolite. Ja bih više volila da ste i mene nazvali samo drugaricom. Sve ove druge stvari se pokazuju na delu, a ne moraju da se naglašavaju. Meni je posebno zadovoljstvo što mogu, nadam se, nakratko da vam se obratim. Uvek postoji mogućnost onog profesorskog sat i po bez pauza, ali ću se kontrolisati. Zato što se ja temom Latinske Amerike bavim već 11 godina, od 2005. godine, kada je Nobelovac Harold Pinter u svojoj besedi, teško bolestan i tako reći pred smrt, od 45 minuta koliko je govorio, 30 minuta posvetio Latinskoj Americi. Tema mu je bila, svi znamo o zločinima Hitlera i Staljina, ali njihova zlodela ne istrpljuju zločinaštvo koje na planeti Zemlji postoji, pa je on, eto, kao drugarsku uslugu svima vama, rešio da spomene ono što se ne spominje, sve zločine koje je od 45. godine do 2005. godine, kada je on dobio Nobelovu nagradu, počinila Amerika, odnosno SAD, posebno u regionu Latinske Amerike. Kao anglista ja sam naravno veoma ozbiljno shvatila tu besedu i odlučila da se pozabavim tim događanjima koje je Pinter spomenuo i verujte mi, Bertrand Shaw je rekao da bi ljudi trebali da žive najmanje 300 godina. 100 godina da naprave sve greške koje mogu, 100 godina da shvate gde su sve izgrešili, a 100 da eventualno isprave te greške. Pa sam i ja veći deo života posvetila izučavajući književnosti na engleskom jeziku,
a ostalo je malo vremena koje ću ja posvetiti izučavanju svega onoga što nikada nije bilo na našim programima. Na osnovu mog iskustva, ako bi se na najkraći način trebalo nešto reći o Latinskoj Americi slikovito i rečito, onda bi to bio ovaj spomenik Oskara Niemeyera, koji se nalazi u Brazilu, u gradu São Paulo, u tom ogromnom kompleksu kojeg je ova ruka podignuta, a mogla je da bude i ovakva ruka, sastavni deo jednog kulturnog centra gde se nalazi i auditorijum posvećen Simonu Bolivaru, tako da već odmah vidite u povezivanju tih pojmova o čemu je reč. Ova ruka zapravo na dlanu ima mapu Latinske Amerike, krvavu mapu Latinske Amerike, jer ona zapravo simbolizira na taj vizualni način istu istoriju o kojoj je Eduardo Galeano iz Urugvaja, jedan sjajan pisac, kome takođe možemo da odamo u poštu, jer on više nije s nama, napisao. Knjiga se zove Otvorene vene Latinske Amerike, 500 godina pljačke jednog kontinenta. Galeano je napisao o tome šta se dešavalo od otkrića Amerike 1492. godine, kada je Kolumbo doplovio i otkrio Ameriku do današnjih dana, i to je ta krvava priča kolonizacije, eksploatacije, krvava priča Latinske Amerike, pa je to onda Oskar Niemeyer i naslika, odnosno napravio na toj svojoj ogromnoj skulpturi da se zna. Da ako se u Latinskoj Americi bori za slobodu, onda je to zbog toga što je od 1492. godine nema. Veoma je značajno, međutim, reći da ta borba, pošto je tema našeg skupa od Bolivara do Kastra, da je i pre Bolivara borba za slobodu trajala, tako da sam ja ovde napravila, navela 4 imena koja bi vredalo imati na umu. Prvi je Atuej, jedan Indijanac, domorodac sa Haitija, koji je prvi bio na udaru evropskih civilizatora. Kada su Indijanci na Haitiju shvatili s kim imaju posla, Atuej je sa grupom Indijanaca sa Haitija, a do Santiago de Cuba je razdaljena svega 70 km po moru, otišao na Kubu da upozori Indijance na Kubi šta im se sprema. Naravno, kao što vidite, nije zabeleženo kad je rođen, ali 1512. su ga živog spalili. Znači, ni 20 godina od dolaska civilizatora na taj region. Sledeća ličnost, i onda ako vidite, pratite šta se dešavalo kroz tih 500 godina, sledeća ličnost je crni revolucionar Toussaint Louverture, koji je prvi izveo 1791. godine uspešnu pobunu robova na Haitima. I Haiti je bila prva republika u kojoj su robovi uspeli da se oslobode od kolonizatora. Naravno, priča ima tragičan kraj. Ako pratite šta se dešava u regionu i znate šta se dešavalo i sad, nedavno, a i zadnjih ne znam koliko godina na Haitiju, shvatit ćete da Haiti teško kažnjavaju zbog te uspešne revolucije koja je poremetila evropskim civilizatorima njihove planove. Potom je naravno Simon Bolivar, koji je bio predsednik prve unije latinoameričkih zemalja, ali pošto je tu Dija, ona će o tome govoriti mnogo stručnije nego ja. A poslednji na spisku je José Martí, veliki kubanski revolucionar, o kome mi malo znamo, ali eto, ja sam 3 puta bila na Kubi. Na Kubi ne možete da vidite statuu Fidel Castra, ali na svakom ćošku Kubanci slave ovog svog velikog književnika i revolucionara, koji je takođe mlad umro, kao duhovnog oca Kube. I njegova revolucija nije bila u tehničkom, vojnom smislu uspešna, ali ne ratuje se samo oružjem. Na jednom slajdu ovde u ovoj moje prezentaciji je slika Kastra u poseti Americi, gde su ga u Harlemu crnci dočekali ovacijama i gde je imao susret sa Malcolm X-om. I Malcolm X je kao jednu od svojih krilatica uvek isticao.
Ako imaš um koji kritički misli, smatraj da si veoma dobro naoružan. Pa eto tako i Jose Marti koji je poginuo u bici je zapravo više pobeda izvojevao svojim pisanjem nego tim svojim vojnim prisustvom. Evo, ističem dve njegove knjige koje su meni jako značajne. Jedna se zove Inside the Monster, Writings on the United States and American Imperialism. Poslednje pismo koje je napisao, u pismu piše svom drugaru iz Meksika. Ja sam živao u utrobi te zveri, pošto su svi oni, to je paradoks. To je prosto neverovatno i morat ću jednom da odvojim 10 minuta da i glasno razmišljam o tom paradoksu, da su svi oni bežali od Amerike i kolonijalizma u svojim zemljama, a onda u egzilu provodili određeno vreme u Americi. Naravno, to ih nije duhovno slomilo, to ih je samo osposobilo da pošto su bili na licu mesta u utrobi zveri, znaju prirodu te zveri i znaju šta treba da rade. Tako da je on napisao veče pre nego što je poginuo, do poslednjeg daha ću učiniti sve što mogu da izborim nezavisnost Kube, da bi na taj način sprečio prodor te zveri, tog čudovišta, u ostale delove naše Amerike. I on je za sve latinoamerikance važan upravo zbog toga što je stalno koristio taj pojam naša Amerika. Kao i Simon Bolivar, on je razmišljao o tom zajedništvu koje postoji između na određeni način i različitih naroda. A posebno, da se ne bi desilo da u žurbi zaboravim da istaknem, važnost koju za njih ima njihova narodna tradicija. Moj ljubljeni je Eduardo Galeano, čija knjiga nije prevedena, pa tako da apelujem. Sve najznačajnije knjige za nas u ovom trenutku nisu prevedene. A knjižare su prepune koje kakvog šunda i kiča. Eduardo Galeano kaže, naša Amerika je imala oblike demokratije kakve Evropa ne sanja niti će ikad imati. U našim zajednicama vođe, ali to je pogrešan termin, one koji će rešavati, voditi u rešavanju problema zajednica su birali svi, a smenjivale su ih žene. Jer žene mogu bolje da procene da li izabrani ili osoba koja ima tako važnu ulogu u društvu, zaista radi za dobrobit svih ili je počela da skreće sa tog puta i da neguje svoje privatne interese. Evo još jednom da vidite kako izgleda ta ruka, te otvorene vene Latinske Amerike i kako izgleda taj centar posvećen Simonu Bolivaru. Evo ga Bolivar koji niče iz kamena stalno iznova. Pre izvesnog vremena je izbio neki misteriozan požar, ali mi je bilo jako drago da čujem da su krenuli da potpuno restauriraju ovaj divan kulturni centar, tako da i u tom pogledu Simon Bolivar i oni koji su mu duhovno braća i koji su mu duhovno drugovi i drugarice, kao što se nadam da smo svi mi ovde, čuvaju tu tradiciju i ona će se i na taj način nastaviti. Evo još jedan osvrt na knjigu Otvorene vene Latinske Amerike. To je ona čuvena knjiga koju je 2009. godine Hugo Chavez poklonio Obami, misleći da možda iz neznanja šta je Amerika radila u Latinskoj Americi, on nastavlja tu stravičnu politiku. Naravno, čak i da je Obama pročitao, čitanjem se bavi um koji je blagovremeno obrađen, pa onda i vrlo selektivno vidi šta treba da vidi, ne da se ništa nije nabolje promenilo, ovo naprotiv. Najnovija faza konkiste, ponovnog osvajanja Latinske Amerike je sada u toku. Ali evo, kao što vidite, još jedan dokaz da su moji junaci, njih četvorica, dobro izabrani je ovaj podatak koji sam danas našla, da je na Stanford univerzitetu, koji je inače jako konzervativan, ali uvek postoji po jedno seme koje one održavaju onako da se ne bi moglo zameriti da oni nisu demokratski. A u suštini, to je samo nekakav cover-up. I tu uvek postoji nekako iznenađenje. Evo jedan mural koji je napravila jedna latinoamerikanka u Centru za latinoameričke studije, inspirisana Jose Martijem i Eduardom Galeanom, 2012. godine. Evo još jedan prizor
koji govori o toj povezanosti lidera Latinske Amerike. Evo ga Fidel Castro, Hugo Chavez, slikali se ispred Jose Martija. Eto, da bi se to moglo i ovakvim, na ovaj način obeležiti. To što vidite, jedan od raznoraznih postera koji postoje po Latinskoj Americi je onaj tamo gore, da je Latinska Amerika kao marama kojom su oni sebe zaštitili, antiimperijaliste. A ovo je još jedna knjiga koju je napisao Jose Martí, Naša Amerika, Writings on Latin America and the Struggle for Cuban Independence. A ovo je u Havani, taj najveći spomenik Jose Martija u samom centru grada, gde se otprilike sve važne događanja i upriličuju. Pored Harolda Pintera, o kome sam već govorila, samo vredi napomenuti da je njegova Nobelova beseda nosila naziv Art, umetnost, istina i politika, jer na taj način je on i definisao ulogu umetnosti. Ako je politika stalno izvorište novih manipulativnih laži, onda umetnost koja bi imala šta da radi, a ne da se bavi ispravljanjem krivih vrina političara, ima kao prioritetni zadatak da nas oslobodi tog debelog pokrivača laži kojima nas politika zakupljuje, da bismo mogli bolje da razumemo svoje život. Dve godine posle njega ovaj sjajni australijski novinar, i ako ne znate za njega, pogledajte ga, sva njegova dela dokumentarna su dostupna javnosti, John Pilger napravio je film Rat protiv demokratije, koji počinje u Venecueli, gde vi vidite, on pokazuje silna brda, Petlovo brdo, Labudovo brdo, Julino brdo u Venecueli, u Karakasu, u kojima milioni stanuju, a koji na mapi, zvaničnoj mapi grada uopšte ne postoje. Pa se onda ta borba za slobodu zapravo može i shvatiti kao oslobađanje svih tih učutalih, nepostojećih ljudi koji zapravo, koji na čijim leđima počiva život Latinske Amerike. Tu je naravno i Oliver Stone, koji je snimio tri dokumentarna filma o Castru, koji je počeo kao konzervativac, dobrovoljac u Vijetnamskom ratu. Obično vam govore kako su raznorazni levičari napustili levicu i otišli u desnicu. A ja studentima mogu, kao Šeherezada, hiljadu i jednu noć da pričamo desničarima koji su prešli u levicu kada su na najstrašnijim iskustvenim situacijama shvatili gde su bili, a gde bi zapravo trebali da budu. Tako da evo i Oliver Stone posle Vijetnama pravi film o Salvadoru, o ubistvu Oskara Romera, ne znam da li je kanonizacija Alojza Stepinca završena, možda neko od vas zna, nije još. Ali vi znate za koje će bogougodna dela on biti svetac katoličke crkve, a Oskar Romero u Salvadoru, koji je ubijen u katedrali i koji bi po samom tom tehničkom detalju trebao da postane svetac, to nije. Zbog toga što nije bogougodan ne Bogu, nego onima koji Boga zastupaju na ovoj zemlji. Kada je Oskar Romero držao propovedi preko radija, cela Latinska Amerika ga je slušala. A šta je imala da čuje? Kako moli i preklinje huntu, aristokrate, generale, predsjednike Amerike da prestanu da maltretiraju salvadorski narod. To je bilo dovoljno da bude likvidiran, a Oliver Stone ima vremena, ne trebamo onih 300 godina o kojima je govorio Bernard Shaw, on je to sve savio u neko kraće vreme, da ipak koriguje svoj život. O tome šta se dešavalo u Latinskoj Americi, vrlo mi je važno da vam skrenem pažnju na još jedan detalj. A to je, svi znate da postoji Haški tribunal, naša deca će odrastati smatrajući da pojam pravde na planeti Zemlji određuje taj sud, u kome po defoltu u Americi ne može da se sudi, a ona je kriva za sve zločine koje se dešavaju. Ne znam da koliko vas ovde prisutnih, a možete već misliti koliko deca ili omladine zna da postoji i Bertrand Russell tribunal. Na neko ili ne, neću da anketiram, nije uopšte bitno. Jean-Paul Sartre, zatim je Derrida. Evo su na slici. A hoću da vam kažem, taj tribunal je Bertrand Russell osnovao sa Sartrom i sa našim Vladimirom Derridom. On će biti na sledećoj slici.
Prvi je osnovan zbog zločina u Vijetnamu. Iako taj sud nema neku pravosnažnu moć, intelektualci, umetnici i uopšte ljudi koji imaju savesti i časti su se organizovali da istraže detaljno zločine koje čini Amerika, jer niko od takozvanih obrazovanih, civilizovanih ljudi, institucija, država, crkva, pravosuđe, svi ti lovorikaba ovenčani, privilegovani ljudi nisu imali namere da se time pozabave. Pa su oni krenuli sa Vijetnamom misleći da će to biti jedna jednokratna akcija. Međutim, dok su oni izvršavali ta istraživanja, bili su jako precizni u svemu tome, počelo su da se dešavaju užasi u Latinskoj Americi, u Brazilu, u Argentini, a onda i Čile, 11. septembra 1973. Tako da je drugo zasedanje Bertrand Russell tribunala bilo o Latinskoj Americi. Da li prepoznate ovog lepog brkonju ovde? To je Gabriel Garcia Marquez. Hoću da kažem da nisu samo pravnici i istoričari kao što je Dedier, već i pisci, ne samo iz Francuske kao Sartre ili recimo moj omiljeni crnac iz Amerike, James Baldwin, učestvovali u radu tog tribunala, već evo na ovoj srednjoj slici se vidi Marquez koji sedi pored našeg Dediera. A u ovoj dole slici vidite moju veliku ljubav Julia Cortazara, čiji je život zaista, ja preporučujem studentima, što ne bi preporučilo i vama, da pogledate malo šta čovek može u jednom životu da uradi. Za razliku od političara koje gledamo 24 sata dnevno i pop zvezde i ostalih koje nam se nude kao ono, model i sadržaj našeg života. Užas. Evo još jedna, kako je radio taj Bertrand Russell tribunal? Nedavno je u Beogradu bio ovaj Tarik Ali, kao što vidite, to je bilo 31.10.2016. u Narodnom pozorištu, našem, je govorio. On je, smatra se jednom vrstom levičara, ali počeo je na pravi način. Evo ga, nekomu je, kad je nedavno bio u Švedskoj, doneo sa prvog zasedanja Bertrand Russell tribunala kratki dokumentarni film koji je napravio. Pa ovde vidite mladog Tarika Alija koji podnosi izveštaj Bertrand Russell tribunalu. Oni su te mlade ljude slali u Vijetnam da na licu mesta vide šta se dešava. I onda su oni dolazili da izveštavaju o tome. Kao što vidite, taj sud i dalje postoji, to je bilo na onoj prethodnoj. 2012. godine u centru Njujorka bio je izveštaj suda o Palestini. Nijedne novine kod nas nisu spomenule taj događaj. Pa ste, nije se to dešavalo negde u Alabama ili negde u nekoj zabiti da nisu mogli da do toga dođu. To je u centru Njujorka, oni su izveštavali Ujedinjenim nacijama. A ako hoćete da pogledate kako radi taj sud, ja ništa strašnije, a ni sami ti porotnici nisu čuli od izveštaja dvoje mladih Izraelaca, koji su dokumentovano iz Izraela ljudi,